Welcome to školasrpskog.com. Ko je ovo? Ko je ovo? Ovo je naš sin. Kako se zove? Zove se Jovan. Možeš li ponoviti još jednom? Jovan. Ko je ovo? Ovo je naša beba. Kako se zove? Dušica. Možeš li ponoviti još jednom? Dušica. Ko je ovo? Ovo je naš prijatelj. Kako se zove? On se zove Zvonko. Možeš li ponoviti još jednom? Zvonko. Ko je ovo? Ovo je naš unuk. Kako se zove? On se zove Miša. Možeš li ponoviti još jednom? Miša. Ko je ovo? Ovo je naša ćerka. Kako se zove? Zove se Ana. Možeš li ponoviti još jednom? Ana. Ko je ovo? Ovo je naša unuka. Kako se zove? Ona se zove Radmila. Možeš li ponoviti još jednom? Radmila. Ko je ovo? Ovo je naš poslovni partner. Kako se zove? On se zove Dragoljub. Možeš li ponoviti još jednom? Dragoljub. Ko je ovo? Ovo je naša komšinica. Kako se zove? Ona se zove Saška. Možeš li ponoviti još jednom? Saška. Ko je ovo? Ovo je naša doktorka. Kako se zove? Zove se Milica. Možeš li ponoviti još jednom? Milica. Ko je ovo? Ovo je naš tata. Kako se zove? Zove se Tihomir. Možeš li ponoviti još jednom? Tihomir. Ko je ovo? Ovo je naša profesorica. Kako se zove? Zove se Violeta. Možeš li ponoviti još jednom? Violeta.